Dobar, dobar. Ovaj ne uleće malo. Prebaci ga, prebaci. Sad gol, evo gola. A javi tu go jesenja, šta probaš? Ajmo sad, prebaci ga samo. Ne igra balej. Činčira. Al prednost. Da je bio Milać dao bi. Evo, dva žuta kartona, ovome i onome. Ovome. E tako, je upravo. Dobro, dobro. Evo dobro rešto. Oslabljeni smo, nema Panovića i Poledice. Nije, nije offside, igra. Kakvi offside? Nije šta. O, obi dete, bok. Dobro jedan, dobro jedan, dobro jedan. Dobro. Pa iz čega padaš? Pa je to dio pičke. Ne mogu. Dobre, dalo! Uđi me sve nije! Navesti! Bravo! Pazi, pazi tu! Udri mu bananu je, evo. Prođe, neće ono. Uđi! Prođe! Nemo mogu da sapriš, da je togre glavu. Da moraju ići u veći rang. Da će dati paru, da će sve. Tako priđu i po gradu. Ništa, maši Blento. Nije ostao. Partizan i jedinstvo Kalenić. Okej, okej, okej. Dobro, Bojan ti go ruk stao, ne skidati, ne si nervira. Ne, ceo. Ej, Bojan. Bojan, što bi malo posao. Udari ga lopta u nogu. Driblaj sam. Sam. Evo ti ga vamo. Trči sudija lepo. Šta se hvata za glavu sam? Što ti rekao sam ti ideš sam? Igra, idi, idi. Igraj bre. Šta će što ti, majke ti? Polako! Ajde, ako će neko drugi zvijest, šta će, ja nema 20 kila sa zubima. Složio bi kako kubik drva. Polako!
Laki je malo nervozan. Ovo je Miciga dobro. Igraj! Evo reći! Evo kraj!